U davna, nadavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, jo, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Mali Štrumpfovi, ovogodišnji praznici će biti veoma posebni, jer ove godine imamo bebu Štrumpfa. Ura! Hajde da se štrufnemo na posao, Štrumpfovi, da učinimo ovaj praznik nezaboravnim za bebu. Vidiš, maleni, u ovo doba godine mi slavimo darežljivost. Slavimo kroz muziku. Čudno! Svi falširaju se mene! Slavimo tako što pravimo razne poslastice. Izvolite, vas dvojica ćete mi pomoći da razvučem ovu karamelu. Ti vuci, a ja ću da nadgledam. Dobro, Trapo, vuci nadesno. Sada nalevo. Malo gore. Malo u stranu. Iza leđa. Ne, radiš pogrešno. Daj meni da... Veliki Štrumpfe! Slavimo tako što skupljamo i melu sa velikog hrasta. Evo još jedne! Ima ih dovoljno, kuckalo! Ljubimo se ispod imele. Mrzim da se ljubim. I koristimo i melu da ukrasimo selo. To je jedini ukras koji ćemo koristiti, velike Štrumpfe. Ove crvene i zelene krpice će još više dočarati bebi praznike. Napravio sam dovoljno i potrajeće cele godine. Kako divno doba godine. Kao da je ceo svet ispunjen ljubavlju i prazničnom srećom. Ove godine će nam dobri stari deda Mraz doneti ono što mi hoćemo, Azraele. Vreme je da odgovori na moja pisma. Dragi deda Mraze, bio sam dobar dečak ove godine. Želeo bih jednog Štrumpfa za Božić. Pošto sam bio baš dobar, neka bude 6 Štrumpfova. Iskreno tvoj, Gargamel. Znam da svake godine pišem isto pismo, Azraele, ali jednom će sigurno nasesti na njega. Moram da budem uporan. Pogledaj ovo. Svake godine dobijem sićušni paket poput ovog i svake godine on eksplodira. E, ove godine neću nasesti. Prokleti oni Štrumpfovi! Molim te, deda Mraze, donesi mi Štrumpfove ove godine! Molim te, deda Mraze, molim te! Deda Mraz, muka mi od samog imena tog čoveka. Svakog prokletog Božića on daruje poklone po celom kraljevstvu. A pokloni su čin ljubavi. Kako mrzim ljubav, mrzim! Deda Mraze, ovog Božića ima poseban poklon za tebe. Poljubac mržnje. Okitite svoju kuću, la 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 la. Sad je doba za veselje, la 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 la. Ho ho, blago meni. Svake godine moja lista dece postaje sve duža i duža. Ove godine moram da postavim duplo više igračaka za badnje veče. Duplo više osmeha božićnog jutra. Blago meni, šta to imamo ovde, kucu?
Mora da ti je hladno i da si gladan. Ništa se ti ne brini, maleni. Ništa se ti ne brini, majko. Ja ću se brinuti o tebi. O, Erik, volela bih da imaš lep Božić kao tvoj drugovi, s dobrom božićnom večerom i svim poslasticama. Avaj sve što imamo i ovo parče hleba. Imamo jedno drugo i samo je to važno. Samo ti spavaj. Dragi deda Mraze, kako si? Bio sam dobar dečak protekle godine. Ovog Božića mi ne treba ništa za mene. Ali molim te, neka moja mama ozdravi. Volite, Erik Nordon. Deda Mraze, ali imam poklon za tebe. Pogledajte! To je Hlorhidra! Daj, staj! Gore! I Mela! Da, gospodarice. Ne treba mi mnogo. Grančica i Mele je dovoljna za poljubac. Najzad, deda Mraz, nijukom slučaju ne bi prekirao božićnu tradiciju. Je li ovo dovoljno, gospodarice? Odlično. Šta će Hlorhidra i Mela? To je simbol ljubavi. Onoga što ona najviše mrzi. Već je vidjeno, smeha neko zlo. Dođite, moramo to da istražimo. Mrzim istraživanja. Vozi kočijašu. Još jedna gomila dečjih pisama. Šteta što nema male vilenjake da mi pomognu. Dragi deda Mraze, bio sam dobar dečak ove godine. Želao bih jednog štrumpfa za Božić. Ovaj Gargamel, svake godine mi traži štrumpfa, a ja nemam pojma o čemu priča. Čudan mali dečak. Zaista čudan. O, dobroveče, gospođo. Srećan vam Božić. Ja sam vaša nova komšinica i došla sam da vam donesem malo praznične radosti. Što više radosti, tim bolje. To ja uvek kažem. Ko je to veliki štrumfe? To je deda Mraz, čovek koji svakog Božića pravi poklone za decu. Zašto bih Hlorhidra njega posjetila? Srećan Božić i vama! Srećan Božić! Božić? Koga još briga za Božić? Napolje, napolje! Od sad prosi negde drugde! Radi, radi, upalilo je! Vozi me kući, kočijašo, i požuri! Iha! Neće biti poklona za decu ove godine, ni nikada više! Mogu da ih grisnem, pržim ili hladne služim. Mogu da ih obarim, pečem i na ražnju okrećem. O, Azrele, odlučio sam da mi je Božić omiljeno doba godine. Jer ću ove godine sigurno dobiti 6 štrumpfova. U, mogu da ih gricnem, pržim ili hladne služim. Lepo jezditi u otvorenim sankama. Gubite se, mi zdravci jedni. Beskorisna derišta. O, mogu da ih gricnem, pržim ili hladne služim ja. Kada se grančica i Mele ovako sasuši i izgori, to znači da je poljubac upotrebljen za zlo. Hoćeš da kažeš da je Hlorhidra začarala deda Mraza? Bojim se da je tako, kuckalo. O, sirota kuca, kako deda Mraz može da bude toliko okrutan? Zato što je Hlorhidrina čarolija očigledno oduzela njegovu ljubav. Bio je tako divan čovek. Zar ne možeš da mu vratiš ljubav, veliki štrumfe? Ne, krojaču, ne mogu. Ljubav mora da dođe iznutra. Mora da dođe iz njegovog srca. A, mislim da ću prespavati Božić i odustati od svega. Jetre, ne mi paštete! Ko će završiti sve poklone?
A ko će ih uručiti? Moji mali štrumfovi, da li biste se odrekli praznika da završite Deda Mrazov posao? Naravno! Nećemo dozvoliti da ona zla Hlorhidra ikome pokvari Božić. Radite brzo, moji mali štrumfovi, ali radite tiho, tako da ga ne probudimo. Mi ćemo pomoći sirotom Deda Mrazu i pružit ćemo deci veselje. Štrumpne stvari i radost svu koja treba svakom malom detetu. Tami bi hteo konjiće što se ljulja. Frederik bi hteo kupanj. Katie bi hteo lutku koja priča. Bili bi hteo pajaca iz kutije. Nije nam teško jer znamo da sada deci ovo uživancija je prava. I srećno lica bit će svaki dečak i devojčica. Nije nam teško jer znamo sada da deci ovo uživancija je prava. I sretnog lica bit će svaki dječak i devojčica. Mrgude, srećna lica! Rekao sam ti da naslikaš srećna lica! Mrzim srećna lica. Dakle, moji mali štrumfovi, napravili smo poklon za svako dete koje je pisalo Deda Mrazu. Prosto na vreme. Odgovorili smo na svako pismo. Treba mi još samo malo ukrasnog papira. Možda ću ga štrumfnuti u ovom ormanu. Veliki štrumfe! Moji mali štrumfovi, izgleda da naš posao nije još završen. Šta se dešava ovde? Ko ste vi mali nevaljalci? I šta radite u mojoj kući? A šta ti tražiš ovde? Hajde da štrumfnemo odavde, veliki štrumfe! Ne plašite se, Deda Mraz je dobar čovek na koga su bačene zle čini. Nisam ja začaran! Još uvek niste objasnili šta tražite u mojoj kući. Mi smo štrumfovi i tu smo da bismo ti pomogli i da se postaramo da božićni pokloni budu uručeni. Baš me briga za poklone. Ali ako hoćete da gubite vreme, ajde, samo napred. Brzo, štrumfovi, nemamo vremena za gubljenje. Treba će nam još jedna vatrogasna kola, 4 krpene lutke, 6 medvedića i nekoliko kockica. Au, neverovatno. Mislio sam da nikad nećemo završiti. Ovo je poslednji, veliki štrumfe. Hvala ti, bebo. Penjite se, štrumfovi, spremni smo za polazak. Uspeli smo! Štrumfnuli smo poklone za svu decu! Ura! Dobro, Iva, svi krenite! Molim vas, prijatelji, pohitajte! U velikoj smo žurbi! Veliki štrumfe, Iva si neće da se pomere! Mrzim nepomeranje! Možda je ih Hlorhidra i njih poljubila! Ne, ne, samo su dobro dresirani. Neće krenuti bez svog gospodara. Bojim se da je Hlorhidrin plan uspeo. Nema načina da uručimo ove poklone. Bolje da ugasiš sveću, Erik, to je poslednja koju imamo. Da, majko. Lepo spavaj. Znam da će te ujutro biti bolje. Na kraju krajeva, sutra je Božić. Ali nemamo dovoljno novca ni za sveću, kamoli za božićnu večeru. Kažem ti, Azrele, ovo će biti najbolja božićna večera koju smo ikada imali. Štrumfovi umak od brusnica, punjeni šljivama, kolači od štrumfova i džumbira i pita od štrumfova. I naravno, morat ću da napravim veliku činiju božićnog punča od štrumfova. Punč mi je omiljeni deo. Ali to će se dogoditi jedino ako Deda Mraz napuni moje čarape štrumpfovima. Bolje da zaspimo što pre, ne bi li stara budala mogla da se ušunja i ostvari moju božićnu želju. Na kraju krajeva, bio sam ljubazan i drežljiv cele godine. Zaslužujem nagradu. Treba još samo jednu stvar da uradim. Smatram da su praznici onakvi kakvim ih mi činimo, a ja sam ovaj praznik napravila po svojoj meri. Nema utehe, nema radosti, nema
ima darežljivosti. Sve u svemu, ovo će biti najsrećniji Božić koji sam ja ikada imala. Kako li sam se uvukao u to da dajem poklone deci? Zar vam nisam rekao da idete? Deda Mraze, tvoji irlasi neće da putuju bez tebe. To je sad vaš problem. Slušaj me dobro, Deda Mraze. Ti si pokrenuo tu tradiciju davanja poklona za Božić i ti moraš da je nastaviš. Ne idem ja nikud. To znači da ni moji irlasi ne idu nikud, a to znači ni ti pokloni ne idu nikud. O, veliki Štrumfe, zar nema načina da razbijemo tu groznu čaroliju? A možda ako mu pomognemo da se seti kako se je ranije osjećao. Ko vas je pustio natrag u moju kuću? Taj ovo, još jedno glupo pismo. Dragi Deda Mraze, ovog Božića mi ne treba ništa za mene, ali molim te, neka moja mama ozdravi. Volite Erik Norton. Najsiromašniji dečak u gradu, a ipak sve što traži jeste da mu majka ozdravi. Srce puno radosti može da osnaži i najkrhkija tela. Naročito ona radost koju ti donosiš, Deda Mraze. Ne možeš da odustaneš. Ali prosto se ne osjećam kao pre. Hej, aj, silazi s moje brade. Hej, izlazi odatle. Prestani. Gulicaš me. Osjećam se kao da mi se vrti u glavi. Stvarno, čista ljubav koja prebiva u tvom srcu je oživela pomoću Erikovog pisma i poljupca bebe Štrumfa. Zaista osjećam kao da mi je veliki kamen pao sa srca. Zdravo, kuco. Jesi li upoznala bebu Štrumfa? O, Bože moj, moje pošiljke. Da, veliki Štrumfe, to su dobri irvasi, ali neće stići do svih domova u selu prejutra. Prosto nema dovoljno vremena. Vaši irvasi silno žele da krenu na pute, Deda Mraze. Da, da, čekaju vas nestrpljenjem. Mogli bismo da pokušamo. Neverovatno. Irvasi, oni lete. Mrzim letenje. Leteći irvasi, to je čudo. Onda hajde da štrumfujemo. Poletite, prijatelji moji. Srećan Božić. A? Šta je to? Bože, Deda Mraz i njegovi irvasi lete. I izgleda da mu pomažu mali plavi vilenjaci. A, nestali su. Leteći irvasi i mali plavi vilenjaci. O, mora da sanjam. Majko, majko, Deda Mraz nam je ostavio božićnu jelku i božićnu večeru. I kucu. O, blago nama. Deda Mraz je nadmašio sebe ove godine. Ne znam kako mu to polazi za rukom. Majko, trebalo bi da si u krevetu. Ali osjećam se mnogo bolje, sine. Zapravo, toliko sam srećna da se opet osjećam zdravo. Majko, ovo je najbolji Božić ikada. Ovo će biti najbolji Božić ikada, jer će biti najgori Božić svih vremena. O, eno malog dečaka koji živi s bolesnom majkom u ovoj kući. O, ne mogu to da propustim, kućijašu. Stani ovde. Stoj! Stoj! O, sigurna sam da malo derište cmizdri od kad se probudio jutros, jer nije našao ništa sem trunja u božićnoj čarapi. kako volim ovo! O, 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 o,
prokletstvo! Mora da je Deda Mraz nekako razbio moje čini! Sredit ću ja tog starog veseljaka, ne zvala se ja Hlorhidra! Kući kočijašu, brzo! Tija! No! Ne bez mene ti glupavi šupljoglavi idiote! Pitam se koliko mi je štrumpfova Deda Mraz ostavio? Ništa, Azrele! Budaletina mi nije opet donela ništa ove godine! Ništa! Ništa! Ni... Čekaj. Ovdje ima nečega. Moje pismo nije nimalo prevarilo Deda Mraza. Pretpostavljam da mi ostaje samo jedno. A to je da budem dobar do sljedećeg Božića. Dobar! Što ja to pričam? Srećan Božić! Kako da ne? Bibin prvi praznik ispao je veličanstveno! Ali znaš, veliki Štrumpfe, i dalje ne shvatam kako su Deda Mrazovi irvasi naučili da lete. Ni ja ne shvatam, Kuckalo. To je nešto što će zauvek ostati velika zagonetka. Obećavam, samo nemojte da me šaljete dole. U redu, zažmuri, brojda deset i zapamti, budi dobar prema Štrumpfovima. Hoću, zapamtit ću, kako da ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6,